Dobar dan i dobrodošli na Tesla Akademiju. Šta morate da znate ako želite da kupite mašinu za pranje i za sušenje veša? Prva i osnovna stvar, uvek se kupuje odvojeno mašina za pranje i mašina za sušenje veša, ako baš ne morate. Znači da kupite odjedanput, znači kupujete odvojeno zato što onda možete raditi dva u jedan, pustite jednu, pustite drugu i onda to ide mnogo brže. Ključna informacija koju mi ranije nismo znali je da ne smete da se nasankate kad kupujete mašine za sušenje veša posebno, ajde za pranje đene, ali za sušenje. Sušenje veša sa toplotnim pumpama je najgora stvar koja postoji. Vi navodno štedite na godišnjem nivou oko 100 evra, ali ćete proplakati. Znači, mašina sa toplotnom pumpom za sušenje veša suši veš 4 sata. Znači 4 sata i još gore ako kupite ove firme nebrendirane tipa Beko, Vox ili slično, oni prave štelovanje vremena. Recimo mi konkretno znamo za Beko. Beko napiše gotovo će biti za 3 sata i 56 minuta. Tih 3 sata i 56 minuta je 4 sata i 30 minuta, jer oni jednostavno varaju na vremenu i vi onda osedite, je to strahovito dugo, osedite. Šta morate da kupite? Morate da kupite kondenzacione mašine. Te mašine sa toplotnim pumpama su najopasnija stvar na svetu. Čak i firma Miele ima mašine za sušenje veša samo jedino isključivo sa toplotnim pumpama. Pogledajte, sušenje veša, toplotna pumpa. Mašina sušenja veša, toplotna pumpa i to je onda kraj. Zašto? Zato što morate da imate odvod za vodu. Kod toplotne pumpe morate da imate odvod za vodu. Šta vi trebate u stvari da uradite? Znači morate da kupite mašine za sušenje veša kondenzacione. Znači kondenzacione, to izgleda ovako. Ovde gore levo vidite, ovo je posuda za vodu i ona se izvuče i nakon svakog pranja, znači vi ovo možete staviti bilo gde, samo je uključite u struju, možete držite na terasi, znači ne smete da kupite s toplotnom pumpom. Znate za koliko osuši veš? Za 54 minuta. Ima u nekim dužim programima sat i 40 minuta. To je drastično bolje, brže, pametnije i lepše nego da kupujete nove uređaje, posebno ne sa toplotnim pumpama. Postoje i ove Miele najnovije sušare, odnosno mašine za sušenje veša sa toplotnim pumpama, to je isto katastrofa. To isto radi po 3-4 sata, znači i od toga nema ništa. Da biste na godišnjem nivou uštedili 100 evra u struji, u stvari šta se dešava vama toliko, vi stavite veš u 8 sati uveče, i do 12 sati čekate da se osuši. Ako uzmete mašine ove, znači starije, preko kupujem, prodajem, možete da kupite mašine, vodite računa samo da budu s malo većim kapacitetom, vi kupite te mašine i onda one za sat vremena, 54 minuta, sat i 40 minuta, u najdužoj varijanti to, zavisi koji program odaberete, znači one osuše perfektno veš. I vi recimo stavite u 8 sati veš za decu, u 9 sati gotovo. Sve na svom mestu. Ili stavite u 9, u 10 je gotovo. I vi do 12 sati možete 4 ture veša da osušite. Znači, kad se kupuju mašine za pranje za sušenje veša, samo Miele i to ove stare verzije, ove nove su isto s toplotnim pumpama, ničemu ne služe. Možete kupiti nove mašine ako hoćete eventualno za pranje veša, ali nema nikakve potrebe. Mašine za pranje veša Miele stare su takođe sa garancijom i bukvalno za 300 plus 300 evra, za 600 evra kupite dve mašine. Mi smo kupili bili nove mašine Beko za pranje i za sušenje veša, proplakali smo, to udara, to tuče, ja nisam znao za caku sa toplotnom pumpom, pa sam onda morao da razvodim vodu, pa proplakali smo sa njima, pa onda neki zvuci kao iz filma sa horror filma, znači to su neki krici, to je udaranje neko, samo krene tak. Znači nabio sam sam sebi stres i to sam odneo u poslovni prostor i stavili smo u neku prostoriju gde nema nikoga blizu 15 metara, 3 vrata zaključali posle toga i onda kad pustimo da radi, tako može jedino da radi. Znači, ako hoćete da kupite mašinu za pranje i sušenje veša, samo Miele, to mi kao Mercedes, znači perfektno radi, bešumna, ne čuje se, recimo duplo je manje bučna nego ovo što smo kupili Bekove i te smo to bacimo, nema smisla bacimo 1000 evra kroz prozor, ipak one rade, ali su to takvi zvuci da to ne možete da verujete. Znači možemo Hitchcock kada snimamo treći deo, znači veš mašina, podivljale veš mašine, znači to je toliko, neki udarci, pa onda stane, pa krene, pa onda bukvalno nervni sistem je stalno napred, samo jedan bam, pa cak, pa tras. Ja ne znam šta su ti ljudi radili, na čemu su bili kad su to pravili, nekad su Beko mašine bile vrhunske, sada to je sve komercijalizovano, ne znam da ih prave verovatno na Kilimandžaru, znači bukvalno ako hoćete kvalitetne mašine za pranje i sušenje veša, samo Miele, proverite ljude da imaju veliki broj lajkova i sad šta je caka, evo, nek budu ove okrugle, imate ove kockaste, one su
kameno doba. Pogledajte, one su isto vrhunske, ali gledajte sad caku, mnogo je lepša ova okrugla. A cena je praktično slična, ove su malo jeftinije, ali su ove zaista, zaista stare, a to su te kockaste, vidite koji je to dizajn 60. godina, 70. rani komunizam, a ove su lepe i vodite računa unutra da bude, vidite, ovo je ta posuda koja se izlači. I one su sad na caku, pazite, stavili kao ručke, bez obzira što ova mašina za sušenje veša nema tu posudu. Evo sad, pogledajte ovde, evo ga, nema, pazite, ima rupu kao foru da prevare ljude. I sad vi očekujete, tu je posuda, vi sad to izvučete vodu, ma jok, vi trebate da stavljate odvod odavde za te mašine, tako da kupujete stare mašine, o čemu vodite računa, evo ga, da vidimo samo gde sam ovo stavio, vodite računa da proverite kakve su te mašine kad kupujete. Nemojte da vam oni donose, nego nek vam slika sve i nek vam otvori bubanj da vidite da unutra nije žuto, da nije to korišćeno, da nije prešlo, što bi se rekao, kao Mercedes 500.000 km, čak i Mercedes na 500.000 km, nije to to. Znači, unutra mora da bude šta? Belo. Evo da vidimo da li ima negde belo, debelo. Evo, ovde je belo. Vidite kakva mašina, ko lutka. Znači, čista, bela, a vidite sad ovu, žućkasta. Znači, vama ne treba žućkasta, znači da je korišćeno, nego bela i nemojte slučajno da vam on donese, pa šta donese. Ne, slika mi sve to lepo i to je to. I vodite računa i ove mijele mašine imaju caku, nemojte da uzmete ventilacione. Gde sam našao ventilacione? Znači, mislim da je ventilaciona. Da, ovo je ventilaciona. Znači, vidite da nema ovde ovu držku, znači, vidite, držku za otvaranje, da možete da ispraznite vodu. Ovo je ventilaciona. I ako vam uvale ventilacionu, opet ćete u jadu da se zabavite, opet mora odvod vode, opet to traje duplo duže i slično. Znači, tako da, praktično, kad kupujete, kupite da bude kondenzaciona, mašina, vijele, proverena besprekorno, gde piše kondenzaciona, znači, vidite po ovoj rupi za držanje, znači, da se vadi vode, prazni, besprekorno, bez korozije, dobro, ajde, bez korozije, shvatili smo, sušara, znači, sa grejačem i toplotnom pumpom, neće da kaže, jer ako kaže kondenzaciona, mora negde piše, evo ga, kondenzaciona kao nova. Znači, to je to, vidite kako se izvuče, unutra je voda, to izuzetno ima automatski, samo izvučete, prospete, ima perfektno urađeno i to je to. Ako hoćete da kupite mašinu za pranje ili sušenje veša, samo mijele, kupite polovno, 5 puta je bolje nego novo, bolje je čak nego ove nove mijele koje su sa toplotnom pumpom. Tako da to je to. Vidimo se u sledećem video snimku, bit će jedan izuzetno važan video snimak vezano za zdravlje. I mašine su za zdravlje, znači to je to.